štand ruskog jezika, tako? Da. Šta sve imate na štandu, kako ste se pripremili? Pa ovako, mi imamo male kovertice različitih boja, u njima ima neki savjeti zašto učiti ruski jezik, takođe nešto, neke zanimljivosti o ruskom jeziku. Imamo ruske predmete tradicionalne i neke knjige iz Sankt Peterburga i o Sankt Peterburgu. Takođe, kao što možete da vidite, imamo jednog medveda. On predstavlja Rusiju, pošto je Rusija poznata po medvedima. I takođe, što možete da vidite, imamo tri samovara. Samovar služi za pripremu čaja. To je kao neki ruski čajnik, pošto oni imaju veoma razvijen običaj ispijanja čaja i to se obično radi uz neku gozbu. Nije samo kao kod nas obično ispijanje čaja. Hoćemo li imati priliku da vidimo i neki dramski prikaz sa vaše strane? Pa, ko bude želeo, možemo da mu odrecitujemo neku rusku pesmu. Mi ih znamo dosta, ovde smo ih naučili i oni će ih naučiti koliko upišu gimnaziju i izaberu ruski jezik. Ko se potrudio za vaše kostime? Pa profesorka Marina je zaslužna za naše ovako živopisne kostime u duhu ruske tradicije. I kao što vidite, dominira crvena boja.